U subotu, 27. septembra, u sportskoj hali dr. Zoran Đinđić u Prokuplju biće održan 10. međunarodni karate turnir Toplica Open 2014. Kroz celodnevno takmičenje najbolji karatisti regiona borit će se za najsjajnija odličja u katama i borbama, a ovo će biti kontrolni turnir pred svetsko prvenstvo koje će biti održano u Poljskoj tokom oktobra. Turnir organizuje karate klub Topličanin uz podršku opštine Prokuplje. Karate klub UNSU iz Leskovca organizuje turnir UNSU Open u nedelju 28. septembra u fiskulturnoj sali tehničke škole Rade Metalac.